Takmičari elite juče su birali najneuljudnije osobe u Beloj kući, a Marko Đedović je svoje cimere ocrnio za sva vremena. Kako je istakao, sramota ga je što je uopšte provodi vreme sa njima. Sramota me što provodim vreme sa vama, sramota me samog sebe, ovo je pakao uživo. Mislim o vama sve najgore, vama većih kazni od vas samih nema. Otišlo je sve dođevola, neuljudno je kad slađa ne obuče gaće. Milica kad se ne našminka, bebica, tri tačke, rekao je Đedović. Inače, Đedović je nedavno dobio Miljana Kulić na sudu, naime nakon incidenta koji se dogodio u trećoj sezoni reality programa Zadruga, kada ga je bubicom udarila u glavu. Đedović je pokrenuo krivični postupak protiv nje, a sud je Kulićevoj dodelio lečenje.